Narodna banka Srbije do sada imala dve prijave lažnih kopija novog apoena od 2000 dinara, za koje je utvrđeno da su falsifikati, a za ostalih 7 komada na koje se sumnja da su falsifikati, autentičnost će se utvrditi po njihovom dostavljanju na ekspertizu, pišu beogradski mediji. Politika u dodatku potrošač navodi da je novčanica falsifikatorima interesantna, jer većina građana još nije imala prilike da je vidi. Jedna od kopija pronađena je u Srbobranu, a žiteljka ovog mesta dobila ju je u lokalnoj filijali pošte. Stručnjaci upozoravaju da su falsifikati sada kvalitetniji i da se izrađuju s pomoć računara, skeniranjem i od sve kvalitetnijeg papira koji stiže iz Kine. Zato se građanima preporučuje oprez sa novim novčanicama od 2000 dinara.